Pirot 33 je trenutno jedna od najboljih ekipa u basketu 3 na 3 u Srbiji. Naš grad će tokom vikenda prvi put u svojoj istoriji biti domaćin jednog spektakularnog turnira u ovom sportu u kome smo neprikosnoveni na svetu. Posle Beograda, karavan NTS Streetball Lige Srbije ovog vikenda seli se u Pirot. Imaćemo prilike da na licu mesta gledamo najbolje basketaše u zemlji. Pirot će predstavljati dve ekipe. Organizator je NTS Streetball Liga, jedni prošle godine i ove godine definitivno najorganizovaniji i najjači turniri u Srbiji. Igramo, dve pirotske ekipe su tu, dolazemo, znači svi, Raške, Gaga, Sale, Dule, Miloš, ja sam, znači dve ekipe i nema šta, pozivam ovom prilikom sve piroćanse da dođu u što većem broju i da nas podrže. Ti si reprezentativac do 23 godine, Srbija neprikosnoveno u ovom sportu. Jest, nema šta, sad smo skoro smo osvojili svetsko prvenstvo, da kažem, ja čekam tu neku moju priliku, sad će nama do 23 godine tu neko evropsko prvenstvo, pa se ja iskreno nadam pozivu, ako me pozovu da vidim ako mogu ja neku medalju da donesem Pirotu. Pirot 3x3 brani titulu prvaka MTS Streetball Lige Srbije iz prošle sezone i ekipa Turesa očekuje visok plasman u žestokoj konkurenciji. Oformili smo se relativno skoro, prošle godine smo odigrali par turnira, vidjeli smo da to ne ide uopšte loše što bi se reklo, pa smo rešili da nastavimo. Sada cilj je da uđemo u finale i da osvojimo, nadam se. Znači, možemo da očekujemo i piratsko finale? To bi bilo najbolje, ja mislim. Kakva je konkurencija, da li dolaze svi najbolji, čujem do petka prijava? Pa do petka je prijava, možda čak i do subote, nisam siguran. Dolazi Čačak, to je za sad sigurno jedna konkretna ekipa. Leskovac, takođe dobra ekipa, par ekipa iz Beograda i očekujem da se prijavi sigurno još 3-4 dobre ekipe. Ovakvi turniri su po pravilu izuzetna prilika i za promociju gradova domaćina. Kompletan spektakl prenosi Arena Sport. Prvobitna ideja je bila da se turnir održi na terenu na otvorenom bazenu, ali kako meteorolozi najavljuju kišu, turnir će najverovatnije biti održan u hali Kej. Konačna informacija o broju učesnika i mestu na kome će turnir u nedelju biti održan u Pirotu znaće se sutra.